Za ovo jutro imam jednu temu koja nije baš jednostavna. Pošasti, kuge, zlo nad Egiptom. Pošasti je nešto zlo, a počasti i nisu dobili, nego pošasti su dobili. Tako da je, dobro sam otkucao, dakle nisam pogrešio, umem da pogrešim u tim stvarima. Dakle, nije jednostavna tema, nešto se desilo u Egiptu, vi znate, mi to zovemo 10 zala nad Egiptom, koja su zadesila taj moćni narod, ponosan narod, sa bogatom istorijom i kulturom, čak kada čitamo knjigu proroka Ezekija, kaže Gospod za Egipat da je to moćno drvo koje sam ja zasadio nad vodama, koje je pružalo svoje grane itd. itd. Međutim, ovoga puta želim da govorim o 10 pošasti ili 10 zala koje su se desile u Egiptu i ti događaje i prilikom izlaska jevrejskog naroda iz Egipta su zapravo bitno povezani sa drugim Hristovim dolaskom i 7 čaša gneva koje će se izliti na kraju istorije sveta. Zapravo 10 zala koje su se desile nad Egiptom predstavljaju neku ruku poništavanje izveštaja o stvaranju. Dakle, kroz tih 10 pošasti koje su se desile nad Egiptom, Bog je poništio svih 10 tačaka koje se spominju u prvoj Mojsijevoj prvoj glavi, 10 tačaka prilikom stvaranja. I mi ćemo proći kroz taj tekst zbog čega je to Bog uradio, zato što je Bog želeo po svaku cenu da izvede svoj narod iz egipatskog ropstva, iz kandži te moćne sile, ali pošto je to direktno povezano sa 7 čaša, 7 pošasti na kraju istorije čovečanstva, mi ćemo vidjeti da ono što se desilo s Egiptom, to je jedna minijatura, jedan lokalni događaj s jednom lokalnom državom, da će to zapravo zadesiti celi svet. I zato je vrlo važno da o ovoj temi razmišljamo, to je dakle jedna moćna civilizacija, moćna kultura sa moćnom arhitekturom, vojskom, umetnošću i svim ostalim. I Bog je na tom moćnom silom pokazao svoju snažnu desnicu. Dakle, prema izveštaju kojega čitamo u izlasku, dakle, to je druga Mojsijeva, Bog šalje 10 zala protiv Egipta. To je 7. poglavlje od 14. stiha pa sve do 12. poglavlja 32. stiha. Mi naravno ne možemo čitati sve ove stihove, ja ću neke stvari parafrazirati jer bi uzelo previše vremena. Zašto Bog šalje 10 pošasti nad Egiptom? Zašto ne 9? Zašto ne 7? Zašto ne 4? Zar je njemu bilo problem da on to uradi u jednom potezu, nego je moralo da bude 10 sekvenci koje su se desile sa Egiptom da bi on izbavio svoj narod. Da bismo pravilno razumeli Božji razlog za slanje 10 zala, morat ćemo ići sve do knjige Postanka, dakle prva Mojsijeva, prva glava, i vidjet ćemo da je Bog tamo u knjizi Postanka imao 10 govora. Vajomer Elohim, i reče Bog, neka bude svetlost, i opet i reče Bog, 10 puta se ova izjava Božja pojavljuje. Isto 10 puta se Božja izjava pojavljuje u izveštaju, dakle, o izlasku iz Egipta, kada Bog zapoveda i reče Bog da se vode pretvore u krv, pa reče Bog op, i tako dalje, tako dalje. Dakle, ista stvar se ponavlja. Dakle, svako od Božjih stvaralačkih dela u Postanku nalazi svoj negativni pandan u 10 pošasti koje su došle nad Egiptom. Isti fenomen se ponavlja sa 7 čaša gnjeva. I zato je ovo tema koja je bitna. Mojsije je bio kod grma koji gori i ne sagoreva i Bog se tu njemu objavio i rekao je da će on svojom moćnom, krepkom rukom izvesti svoj narod koji je u ropstvu, u egipatskom ropstvu. Njih je bilo u to vreme u Egiptu oko 3 miliona. Ali očito da su Egipćani bili daleko sofisticiraniji, obučeniji, dakle imali su opremu da su 3 miliona ljudi, muškaraca, držali čvrsto pod svojom rukom da oni nisu mogli nikako fizički da se oslobode, čak ni vojno. I zato je bilo potrebna Božja ruka da to učini. Na isti način će se desiti situacija na kraju istorije spasenja. Pre drugog Hristovog dolaska, kao što je bilo u Egiptu, desit će se 7 čaša koje će Bog izliti svojim svetom, da bi izveo svoj narod i da bi ga sačuvao u situaciji koja dolazi. Pre 7. zla, grada koji pada na ljude i na stoku, Bog govori Faraonu. Zbog toga sam te podigao, da nad tobom pokažem svoju moć. Reč za moć je koah. Dakle, ja sam tebe, Faraone, tvoju državu podigao, da na tebi pokažem svoju moć. Kako bi se moje ime objavilo po svoj zemlji?
Na kraju istorije spasenja, Božje ime će biti objavljeno po svoj zemlji. Hebrejska reč za moć je koah, opisuje moć Boga prilikom stvaranja. Ista ta reč se upotrebljava prilikom stvaranja, kada Bog stvara. Glas Gospodnje nad vodama, Hamaim, Gospod je preko mnogih voda, dakle, poslao svoj glas i glas Gospodnje je moćan koah, Psalam 29:3-4. Dakle, moćni glas, i zapamtite jednu stvar, kada Bog govori, to je moćno. I on kaže, ne postoji mogućnost da reč izađe iz mojih usta, a da se ta reč ne ispuni. Ono što Gospod kaže, to će i biti i to će se ispuniti. Prvog dana Bog odvaja svetlost, u stvari stvara svetlost i stvara tamu i razdvaja svetlost i tamu. Pozivanje psalmista na Gospode, na Gospoda koji je nad vodama, podsjeća na početak stvaranja kada je Duh Boži lebdao nad vodama. Tekst upućuje na Božju snažan glas koji lebdi iznad voda i podsjeća na Božji glas stvaranja. Bog je rekao, Vayomer Elohim, to se stalno ponavlja, 10 puta, neka bude svetlost, Jehi Or, i tu, jedan put tu je svetlost. Dakle, Božja svetlost je zablistala na nebu. I onda posle toga Bog razdvaja vode, od vode pod svodom, od vode nad svodom, i tu zapravo, kada Bog razdvaja vode nad svodom i vode pod svodom, tu počinju pošasti nad Egiptom. Svu tu vodu koju je Bog stvorio, u koje su vrve, u koje je vrveo život, ribe i sve ostalo, odjedanput se ta voda u Egiptu, sva voda u Egiptu, pretvara u krv. I vidjet ćemo zašto je to Bog uradio na taj način. Dakle, Božje reči faraonu nam pokazuju zašto je moralo biti 10 pošasti. U 10 pošasti srećemo 10 reči koje Bog snažnim glasom izgovara. Vayomer Elohim, i reče Bog. I kada Bog nešto kaže, to se ispunjava. I pogledajte, evo sada možete zapisati te stihove ako pišete. U 3. stihu prve glave, Vayomer Elohim. 6. stih, Vayomer Elohim. 9. Vayomer Elohim. 11. 14. 20. 24. 26. 28. 29. Dakle, 10 puta Bog ponavlja tu frazu. Tako da za svaki snažnu stvaralačku riječ Božju, koju je izgovorio u knjizi Postanka, Bog izgovara destruktivne reči protiv Egipta. Zašto? Bog je voljan, ovo moramo znati, Bog je voljan da poništi stvaranje nad Egiptom, ako to znači da će faraon dopustiti Božjem narodu da izađe iz Egipta. Takav je naš Bog. Bog je voljan da poništi sve ako treba. Šta više, on ide toliko dalje u Novom Zavetu, mi to vidimo, da je toliko volao sve, da je sina svoga jedinorodnog dao, da ni jedan koji u njega veruje ne propadne, nego da ima život večni. Dakle, Chaim Leolam, dakle, da može čovjek da živi večnim životom. I kako su se Božje reči nizale u danima stvaranja, na isti način Božje reči se nižu u destrukciju koja je došla nad Egiptom da bi spasao svoj narod. Šta mislite? Da li su se Jevreji mogli sami osloboditi iz Egipta? Nikako. Kada Bog kaže Mojsiju da ideš u Egipat i da izvedeš moj narod iz Egipta, Mojsije kaže, Gospode, pa gde ću ja? Pa Gospode, ti znaš ko je faraon, kakva je njegova sila, kakva je njegova moć, kako ću ja? Pa ja sam čobanin, čuvao sam ovce 40 godina, ja sam se pogubio u vremenu i prostoru. A Gospod kaže, moja moćna desnica će biti nad tobom. Ja sam moćan, ja sam stvorio sve za 6 doslovnih dana u 10 reči. Za 6 doslovnih dana sam stvorio svet u 10 reči. U 10 reči ja ću vas izvesti iz Egipta. U tih 10 reči će se desiti 10 pošasti nad Egiptom. I Egipćani će vas pustiti, i ne samo da će vas pustiti, nego će vam dati sav novac, sve dukate, svo zlato, sve što su imali, što ih je činilo bogatima, sve će vam dati samo da idete i da vam više, da vas više nikad ne vide svojim očima. Dakle, 10 upotreba jevreske reči Vayomer i reče Bog, što odgovara zlima svaki put kada Bog govori da stvori svet. Dakle, u knjizi Postanka, tu korelaciju izlaska 7. glave do 12. u svetlu ove veze između stvaranja i pošasti nad Egiptom, sada možemo kopati dublje da vidimo zapravo šta se tu desilo. Šta se desilo prvog dana
drugog, trećeg, četvrtog, sve do šestog dana i kako se to odrazilo na sam izlazak iz Egipta. Dakle, prvo zlo koje Bog čini nad Egiptom je pretvara vodu u krv. Dakle, voda u krv, to je akcija preciznog hebrejskog jezika. Dakle, tokom stvaranja Bog je rekao, Vajomer, neka se vode majim pod nebom skupe, u mikveh, u bazene, na posebna mesta. I sada šta se dešava? Jevreska reč koja je prevedena neka se vode skupe na jedno mesto, dolazi od verbalnog korena kavah, istog glagola iz kojeg dobijamo imenicu mikveh. Dakle, Jevreji imaju mikveh, obredno pranje. Dakle, pre nego što pristupaju u Gospodu, oni su morali kompletno da se operu, da ne bi došli prljavi, da ne bi bili pogubljeni. I sada, evo to tako izgleda, od hrama su imali jedan takav bazen u koji su to vršili. Sami znate, kada čitate Novi Zavet, apostol Pavle je došao tu da izvrši obredno pranje i kada je došao tu, oni su ga uhvatili, tamo negde koji je dan bio po redu, i svezali su ga i onda je on završio posle toga u Rim i bio je pogubljen. Dakle, u postanku Bog stvara rezervoare vode, mora i okeane. I sada on zapoveda mikve, dakle bazene stvara. E sada on zapoveda, i vidite kako to fantastično izgledalo i to danas tako izgleda. I vraćaju se na izveštaj u izlasku, možemo vidjeti da je prvo zlo ili pošast nad Egiptom voda se pretvara u krv. Gospod je rekao, reci Aronu, uzmi štap i spruži ruku preko vode, pa onda kaže, Egipta preko svih reka, njihove kanale, njihove bare, dakle baruge, i sve njihove rezervoare i izvore vode, tako da oni postanu krv. Mi kada gledamo izveštaj filma 10 zapovesti, mi vidimo samo da se reka kao pretvorila u nešto crveno i obično komentatori kažu, pa to je, kaže, neka tamo brdo se malo kliznulo, bila je crvena zemlja kao crvena reka ovog autoputa prema Pirotu, Miller zna jer je tamo prolazio i ja sam tamo stotinu puta prošao, i onda je ta voda došla u reku kao nišava, kad prođe kod crvene reke, kad bude pljusak, nišava bude crvena skroz, kao krv. Ja sam to vidio svojim očima, evo Izoka je vidjela letos, mislim da je bila jedna prilika. Međutim, ovo nije bilo to. Tekst kaže, dakle, ne samo reke, nego kanali, bare i njihove rezervoare vode, mikveh. Dakle, sve što je sadržalo vodu u Egiptu, flaše, čupovi, bazeni, rezervoari, sva voda koja je postojala u Egiptu, se pretvorila u krv. Kompletno. Nisu imali šta da piju. I gde god da su oni kopali, kada krene izvor da ide voda, pošto je Nil tamo, podzemne vode su vrlo, vrlo plitko, čim oni otvore to, odmah se ta voda momentalno pretvara u krv. I nisu imali šta da piju. I to je bilo doslovno tako. I to je trajalo 7 dana. 7 dana. Nema vode. Šta gore, gde god da oni zakorače, nema vode. Zašto? Zato što je Bog prilikom stvaranja uredio vode da u njima provrvi život. A sada u prvom zlu, on čini da sve što je živo u vodama Egipta, sve ugine. S jednom razlikom. Kada čitamo biblijski tekst, tamo kaže da voda koja je bila gde su bili zemlja Gešem ili Gošem, gde su bili Jevreji, voda je bila normalna. Kod njih se ništa nije dešavalo. Ceo Egipat je bio u problemu samo tu gde su bili Judeji. Kod tog prvog zla, kod te prve pošasti koje je Bog izlio nad Egiptom, dakle vode koje su se pretvorile u krv, Faraon je već video da kod Jevreja se ništa ne dešava. I mogo je da kaže, ok, ovo je živi Bog. Međutim, njihovi prevaranti, vračevi, to je to, oni su bili naučnici tog vremena, oni su tamo neku malu vodu smućkali i oni to pretvorili i kaže, pa to ti je neka čarolija, ništa toga, ali nisu mogli da smućkaju da pretvore tu vodu, krvu vodu, to se nije moglo desiti. Opet mu je bilo jasno, ali on jednostavno nije hteo da sluša. Dakle, prema tome prvo zlo označava početak Boga koji poništava stvaranje postanka u vodi, centralni motiv izlaska, naime da će Bog Izraela učiniti sve uključujući i otkrivanje samih temelja stvaranja, kako bi oslobodio svoj narod. Bog će učiniti sve što može da mene i tebe izbavi na kraju istorije spasenja. Koliko god da je ovaj svet moćan, silan, nepokoran, ipak Bog će ga pokoriti. Taj proces će se ponoviti identično izlasku iz Egipta. Tada će konačno kompletan Izrael, i fizički i duhovni, svi, i hrišćani, i Judeji biti
izbavljeni. Svi ćemo mi tada biti izbavljeni i tu su sedam čaša. Znači, redom, dakle, ove kraste, pa voda u, prvo u morima, pa onda u rekama, pa onda sunce koje žeže ognjem, pa onda mračni dan, pa opet žabe i na kraju grad, kamen, gradno kamenje koje pada i uništava ljude. Dakle, vidjeli smo da prvo zlo nad Egiptom, pretvaranje vode u krv, u celom Egiptu pokreće Božu pažljivu organizaciju praistonskih voda u postanku. Isto tako, drugo, treće, četvrto zlo. Kod nas drugo zlo su bile kaže se da su to bili vaške, međutim, tamo kaže da su to bile zapravo komarci. Sada vi zamislite, sam prah u Egiptu se jedan put pretvorio u komarce. I udišete komarce, ulaze vam u uši, u nos. To je bilo strašno neprijatno. Treće zlo su bile žabe. A četvrto zlo su bile mušice. Znači sve gore od gore. Prvo komarci, znači sa svih strana, a onda posle toga žabe. Jer Bog kaže tamo u izveštaju o stvaranju, kaže neka u vodama provrvi, neka proključa život. I onda su proključile ribe, pastrnke, sve moguće ribe koje postoje u rekama i vodama. A sada sve ribe koje su bile u Egiptu, sve se to pretvorilo u žabe. I odjedan put iz tog Nila, iz Egipta, iz tih bara, izleće milijarde žaba. I vi gurnete ruku u džep, ono žaba tamo. Gde god ruku da stavite i za što god da se uvatite, tu su žabe. To je bilo katastrofalno. Dakle, to i žabe su skakale po krevetu, po loncima, u šerpama, po kući. Znači, gde god su se okrenuli, one su kriketale i milijarde žaba su bile tu. Zašto? Zato što je Bog sav taj živi svijet, koji je trebao da bude različit, na blagoslov ljudima, pretvorio u žabe kriketuše. Uostalom, njihovo glavno božanstvo su bile žabe. Egipćani su obožavali Boga žaba. Dakle, Bog koji je stvorio sve, on otkriva svoju moć i sudi Egiptu u njegovim bogovima. A također i pokazuje svoju ogromnu ljubav prema Izraelu. U Izraelu, u zemlji gde su oni bili, nije bilo ni jedne žabe, ni jednog komarca, kao da su imali one ime, kao na prozorima ono što se stavi. Znači, ni jednog komarca, mreža. Dakle, jednostavno, oni su bili potpuno zaštićeni. Kaže tekst tamo da te zunzare koje su se pojavile, znate koje su to mušice? To su oni zoljevi. Ne znam da ste vi to vidjeli, ali vi koji čuvate krave znate. Znači, one su ovako krutne i ona kad hoće da tu jede, ona se vrti i opet dođe. Sad zamislite milijarde takvih oko vas. A kaže tekst, to je zanimljivo kada čitate taj izveštaj o izlasku iz Egipta. Nijedan zoj, nijedna ta zunzara, mušica ta, nije bila u zemlji gde su bili Judeji. Nijedna. Ovamo ih ima bilioni, a ovamo nema ni jedna. Zašto? Zato što Bog sudi Egiptu, dakle te žave su skaputale svuda una okolo i to je bilo nepodnošljivo. Kada su ovi njihovi sveštenici, čarobnjaci vidjeli to sa žabama, oni to više nisu mogli da oponašaju. Jedno su shvatili da je to prst Božji i rekli su faraonu, ovo je ruka Božja. Međutim, faraonovo srce je bilo tvrdo. Kao i kod prvog zla, žabe koje stižu nakon što se Nil pretvorio u krv, također uništavaju egipatske vode. Ali to čine na način na koji podsjeća na drugi aspekt Božjeg stvaranja, kada će provrveti ceo vodeni svet od života. Opis onoga što će žabe uraditi ponavlja Božju izjavu u postanku 1, da će vode stvaranja plivati, da će životinje u vode stvaranja plivati u vodama. I Bog reče, neka vode vrve, neka ključaju od života, a sada je Nil ključao od žaba i žabetina. I to je bila katastrofalna stvar. U izlasku Bog menja gomilu morskih bića žabama, koje ne ostaju u vodi, one izlaze iz vode, dakle te žabe. Zašto to Bog čini? Zato što, kaže, sudiću svim egipatskim bogovima. Ja sam Gospod. Brojevi 33:4. Za to vreme Egipćani, dakle, su sahranjivali svoje mrtve prvence, tako je Bog izvršio presudu nad svim njihovim bogovima. Jednostavno, izveštaj stvaranja se poništava u 10 čaša, u 10 pošasti koje su se desile nad samim Egiptom. Dve pošasti koje prate žabe, dakle, su bili komarci i ove mušice,
Takođe su povezane sa postankom. Dakle, u prvoj Mojsijevoj, u onoj meri u kojoj Boži prvobitni stvaralački red imao leteća stvorenja koje su se pojavile u tandemu sa morskim stvorenjima. Dakle, trećeg dana je Bog stvorio život u morima i stvorio je sva ta leteća stvorenja. Dakle, sve je to što je letalo. Bog određuje leteća stvorenja da nasele nebo i odmah nakon što je odredio. I reče Bog, neka se vode, vrve, rojeve ima od živih bića i neka leteća stvorenja lete. I sve što je moglo da leti, bilo je. A sada u Egiptu, umjesto da lete ptice, u Egiptu dolazi, posle zunzara, dolaze skakavci. I znate kako je to izgledalo? Znači, sve što su žave oštetile, što je krv oštetila, što su komarci bili ti zunzare, onda dolaze skakavci. I to je bila strašna stvar, to je bila noćna mora. Komarci, ajde, grizol su mali, ali skakavci su ogromni, ovoliki. I kad ti lupi po glavi, pravi ti odmah čvorugu. I onda ti izađeš napolje, ono roj na tebe, zoom, na ušima, na kosi, na nosu, na ustima, grizu, štipaju, gregu i sve što je zeleno, sve su pojeli. Zašto je to Bog uradio? Zato što je sudio bogovima Egipta. Tako Bog stvorio veliko morska stvorenje, tako dalje, to ja čitam u izveštaju o stvaranju. I to je bilo veoma dobro. U Egiptu Bog izvodi negativno, destruktivno ponavljanje priča o stvaranju postanka, kako bi poništio upravo sve te blagoslove koje je namenio za ljudski rod. I to je zaista bilo zastrašujuće. Kada Biblija govori da će dani Hristovog dolaska biti vreme kako nije bilo od kako je ljudi na zemlji. Ovo je sve bilo u Egiptu, to je mala maca u poređenju sa sedam čaša koje će se izliti na svet. Zašto će to Bog uraditi? Da bi izbavio svoj narod. Isto kao što je to morao učiniti u Egiptu, isto će tako morati da se ponovi istorija u našim danima. I to će biti nešto zastrašujuće. Peto zlo do osmog negativno utiču na životinje, ljude i biljni svet. Svaki od ovih aspekata stvaranja je istaknut u prvom poglavlju postanka. Deset zala poništavaju Bože stvaranje koje je učinio u organizovanju sveta, birajući ove specifične pošasti koje će oslabiti Egipat. Bog stavlja veoma specifičnu tačku i kaže: Izraelova sloboda od ropstva je toliko važna za Boga, toliko je bitna za Boga, da privremeno poništava sav posao koji je učinjen stvaranjem našeg sveta. Ja vas toliko volim, kaže Gospod, da ako treba zbog vas, uništit ću sve, samo da vi budete vraćeni meni i da budete izbavljeni, zato što on voli svoj narod. Bog kaže za Egipat da je on lepa junica, da je on bio bogat, da kaže on, ja sam te blagoslovio mimo svih naroda na zemlji, dao sam ti sve, kaže, a ti si se okrenuo protiv mene. Čitajte u knjizi proroka Jezekija, to je jako dobro opisano. Prema postanku trećeg dana zemlja je rađala vegetaciju, biljke koje su davale seme i voće koje donosi plodove u kojima je njihovo seme. U sedmom zlu koje je zadesilo Egipat, tuča, led je uništio biljke koje su nikli zemlje. Ono što nisu pojeli skakavci, došao je grad. I mi imamo danas situacije da grad padne, pa uništi jednu njivu, recimo jedan naš grad je tamo u jednom selu Pojate, i vi znate iz Paraćina o kome se radi. I kaže, pao je grad tamo i sve je stuko svenjive. A moja parcela kako je bila, znači okolo je sve sabijeno u zemlju, a moja parcela stoji. I sada ovi seljani dođe i kaže, čekaj bre Mićo, kako ova tvoja parcela ostala cela ova naša mišljenja? Pa kaže, ja verujem Boga, kod mene je samo prošaralo tu i tamo po neko zrno grada, ali nije napravljena šteta. Međutim, kada govorimo o Egiptu, ono što skakavci nisu pojeli, što je malo ostalo, sve životinje, svi ljudi, sve što je bilo vani, bilo je pobijeno od tuče ledene koja je pala nad Egiptom. Nijedno zrnce te tuče nije palo tamo gdje su bili Izraelci, dakle oni su bili zaštiteni. Grad je uništio sve što je bilo u polju, u celoj zemlji egipatskoj, od ljudi do životinja. Sve. Sad možete misliti kako je to bilo. I grad je oborio svaku biljku, ese, u polju, izazak 9.25, isto tako skakavci osmog zla su pojeli sve što je ostalo i ole zeleno koje raste na zemlji, sve plodove drveta, dakle sve što je bilo, sve je pojedeno, sve je uništeno. Dakle, ovaj stih ponavlja Bože stvaranje vegetacije i biljaka. Jednostavno,
te pošasti koje su došle nad oholim srcem faraona, da se samo on ponizio, sve je bilo drugačije. Ista će stvar biti sa novim svjetskim poredkom. Jedna mala grupa ljudi će odlučivati u ime svih. I neće hteti da puste Božji narod. Ali Hristos koji dolazi, on će ih naučiti pameti. Otkrivenje 17 kaže, jer je on gospodar nad gospodarima i car nad carevima. I koji su s njim, s Hristom, jer su pozvani, izabrani i verni. Oni koji su bili ovde sa gospodom, bili su Judeji koji su bili u ropstvu u Egiptu. I baš kao što sedmo i osmo zlo uništavaju bitke koje je Bog stvorio trećeg dana, peto zlo koje je došlo na stoku odgovara Božem stvaranju životinja na šestog dana. Kao rezultat petog zla, sva stoka, mikveh, Egipćana je uginula, behemot su životinje, ili behemah. Šestog dana stvaranja Bog je stvorio zemeljske životinje, a šestog dana je stvoren čovek. I sve životinje su tog šestog dana dobile imena od Adama, međutim sve životinje su bile uništene u Egiptu. Vraćujući se kratko na zlo tuče grada, primećujemo da tekst objašnjava da je grad pobio od ljudi do životinja. Sve. Dakle, me Adam ad behemah, dakle sve. Isti izraz pojavljuje se u opisu šestog zla. Mojsije baca pepeo u vazduh, pepeo, i svi ljudi, i sve životinje, i sve što je bilo živo na zemlji, dobija čireve i rane po sebi. To isto imate u sedam čaša gneva Božijeg. Razlog zbog koga se ova fraza pojavljuje u ovoj grupi pošasti, zato što održava činjenicu da su ljudi i životinje stvoreni istog dana. Dakle, istog dana su stvoreni i ljudi i životinje. Šta više, sa jedne strane stvaranja Bog je blagoslovio ljudi i životinje, postanak 1.22.28, rađajte se, množite se, napunite zemlju, vladajte njom, budite gospodari od riba morskih, od ptica nebeskih. Dakle, Bog je sve blagoslovio u onoj meri u kojoj je sva tvorevina od ljudi do životinja blagoslovljena. Dakle, sve je tako i vrlo. Međutim, sad u Egiptu dolazi prokletstvo upravo nad svim tim što je on blagoslovio. Dakle, zašto? Zato što Bog želi da izbavi svoj narod iz Egipta. E sad, postavlja se pitanje, da li je Bog morao da pobije sve prvence u Egiptu? To je 10. tačka, 10. zlo. 10. zlo se otvija na sledeći način. Usred noći, Lailah, Gospod je pobio sve prvence. Behor, u zemlji egipatskoj, Micraim, od prvenca faraona koji sedi na prestolu njegovom, prvenca od zarobljenika koji je u tamnici i svih prvenaca od životinja. Dakle, nisu samo prvenci kod ljudi i robova pobijeni Egipćana, nego svega što ima na zemlji živo. U svetu prethodnih zala ranije smrt prvenaca može izgledati kao neočekivano intenziviranje božanskog gneva. Ipak Egipćani ne bi bili šokirani. Oni su već bili upoznati sa dugom tradicijom koja je opisivala noć na kojoj je bio prvenac nestao. Naime, nedavno su otkriveni sarkofazi u Egiptu koji su kao onaj od onog kraja Oga, bašanskog kraja Oga, dakle, koji je, tamo se kaže da je krevet bio dugačak 4 metara i bio širok, ne znam koliko, skoro 2 metra ili 5 metara dugačak. Stotinu godina pre nego što su Izraelci izašli iz Egipta, pisari egipatskog starog kraljevstva od 2700. do 2100. pre nove ere, urezali su pogrebne natpise na kraljevske kovčege ili te sarkofage. Jedan od ovih natpisa kaže ovako o pokojniku: ja sam onaj koji će biti suđen od njega čije ime je sakriveno te noći kada budu bili ubijeni prvenci. To je pisalo mnogo pre nego se to desilo u Egiptu. Dakle, ja sam onaj koji će biti, dakle, suđen od onoga koji će tu noć ubijati prvence. Priča o izlasku od zvanja ovim tekstom o kovčegu u njegovom upućivanju na Boga. Ubijanje na kah prvenaca Behor u noći Lailah. Dakle, još upečatljivije je to što se egipatski tekst odnosi na Boga zvanog on čije ime je sakriveno. Kada Mojsije pita Boga, kada dođem narodu iz Deilja i kada me narod pita ko je taj Bog koji te šalje, kako mu je ime, šta da kaže? On kaže, idi reci tom narodu, moje ime je Ahayah, Esher Ahayah. Ja sam onaj koji jesam.
Dakle, Egipćani su znali da će Bog, čije ime je sakriveno, da će suditi svim prvencima u Egiptu. Taj misteriozni naziv izgleda da ukazuje na božanstvo poznato Egipćanima na osnovu hijeroglifskog dodatka koji naučnici nazivaju božansko odredište. Nakon rečenice, ipak izvešto izlasku obnavlja ovu egipatsku tradiciju neimenovanog Boga, i primenjuje je na Boga Izraela. Faraon pita Mojsija, ko je Gospod? Da slušam njegov glas i da pustim Izraela. Ja ne poznajem Gospoda i neću pustiti Izraela. A Gospod kaže, a kad dođem k Izraelcima, kažem, Bog tvojih otaca poslao me k vama, i kad da oni pitaju kako se on zove, šta da im kažem, i recim, ja sam onaj koji jesam. Dakle, evo kako to izgleda, to je nedavno otkriveno, to su ti sarkofazi od crnog bazalta, dugački su 4 do 5 metra, široki su 2 metra i teški su stotine tona, i sve to pravljeno iz jednog komada stene. Kako su oni to radili, to niko živ do danas ne zna. Prema Svetom pismu, Bog koga su Egipćani poznavali kao onoga čije ime je sakriveno, upoznali su ga kao Boga Izraela. Narod Egipta i njihovi bogovi na kraju je bio osuđen od Boga u noći ubijanja prvenaca. Zato je konačno zlo i pošast morala biti smrt prvenaca. I Egipćani se nisu previše iznenadili kada se to desilo. Dakle, onaj koji jeste moćni Bog Izraela je sada sudio svim prvencima u Egiptu. I znate šta posle čitate u izveštaju izlasku? Kaže, Faraon je pozvao Mojsija i rekao, idite iz zemlje, i vi, i vaše žene, i vaša deca, i vaša stoka, i sve što imate možete da idete i da prinesete žrtvu Bogu. Izraelci su, kaže, a Bog je rekao Mojsiju, kada vas puste da izađete, zatražite od njihovih žena i od njihovih poglavara da vam daju nadoknadu za svu vašu službu. I kaže, kad su pošli, Egipćani su im dali svo svoje blago. Tako da su oni oplenili, znate što znači oplenili? Egipat. Dobili su sve moguće zlatne narukvice, prstenje, zlatne lance, zlatne posude, briljante, dijamante, drago kamenje, najfinije platno koje su Egipćani imali. Svo bogatstvo Egipta su dali Izraelcima. I kad su pošli, pa šta mislite, kako su napravili šator od sastanaka u pustinji? Znate koliko je tu zlata trebalo? Trebalo je jako velika količina zlata da se sve to napravi i jako velika količina srebra i najfinijeg platna. Sve su oni to dobili od Egipćana besplatno. Pa gde bi oni to nabavili u pustinji? Pa nema tamo prodavnice, nema ništa. Dakle, sve su oni to poneli iz Egipta. I na kraju šta možemo reći? Gotovo istu paralelu možemo povući sa 10 zala koje je Gospod izlio nad Egiptom sa 7 čaša gneva u otkrivenju. Dakle, isto će se ponoviti sa ovim svetom. Moćni Bog će odgovoriti na konačnu molitvu svetih pobijenih za reč Božju. Jer kada čitam u petom pečatu i vidim pod oltarom duše pobijene za reč Božju i za svedočanstvo Hristovo, gde vapaju pred Bogom snažnim glasom Admatai Adonai, dokle Gospodaru istiniti i sveti ne kaješ krvi naše nad onih koji nas ubijaju. Bog će u 7 čaša osloboditi svoj narod. Dakle, i zanimljiva je stvar, 16. poglavlje knjige Otkrivenja, njemu prethodi 17. i 18. opis 17. i 18. poglavlja. U 17. imamo opis, dakle, onih vremena, 7 vremena itd. U 18. imamo pad Babilona i 16. poglavlje i 19. poglavlje opisuju Parusiju, Hristov ponovni dolazak. Na kraju tog perioda će se desiti upravo sve to. Bog voli svoj narod više od svega i sve će učiniti da konačno oslobodi svoj narod iz ropstva greha i smrti svojim konačnim otkupljenjem. Jer će sam Gospod sići na zemlju sa mnoštvom sve nebeske vojske da sudi svetu i sakupi svoj narod od sva 4 kraja sveta. Bog u koga mi verujemo je moćni Bog. On je stvorio svet za 6 doslovnih dana. On će osloboditi svet kroz 7 doslovnih čaša gneva koje će biti izlivene na ovaj svet. Gotovo identično je Egiptu. I mi ne treba da se bojimo šta svet misli i šta će svet učiniti. Mi trebamo da budemo na strani našeg Tvorca. On je naš izbavitelj, on je naš iskupitelj i on je pobednik.
On će staviti tačku na sve. Zašto je Bog dao da se zapiše izveštaj o izlasku iz Egipta i 10 pošasti? Da svi koji ga veruju, koji čitaju knjigu Otkrivenja, ona je napisana protiv Rima, antirimska teza, da znaju da će Bog, kao što je izbavio svoj narod iz Egipta, izbaviti svoj narod na kraju. Koliko god je taj rog moćan, koliko god govori velike stvari, koliko god da on čini sve što čini u svetu, on je nemoćan u odnosu na velikog i moćnog stvoritelja neba i zemlje, a to je zapravo sve vreme Hristos koji se obraća i u Egiptu, i Mojsiju, i 10 pošasti od Hrista koji visi na krstu, od njega dolaze 10 pošasti nad Egiptom. Zato što on izbavlja svoj narod, zato što je on poništio stvaranje. I Bog će na kraju, istorija spasenja, poništiti kompletno stvaranje ovoga sveta, nad ovim svetom, da bi vi i ja mogli da nasledimo njegovo carstvo. Zemlja je bila u početku tohu va vohu, bez obličja i pusta. Kada Hristos dođe, ona će ponovo biti tohu va vohu, bez obličja i pusta, i bit će na 1000 godina bez ičega živog na njoj. U tom vremenu će Boži sveti biti tamo gde je Boži tron, Boži presto, gde god je to, i onda će se novi Jerusalim ponovo spustiti na zemlju. Biće obnovljena vegetacija, bit će vaskrsnuti oni koji spavaju u prahu zemaljskom. I znate šta? Zanimljiva je stvar. Faraon, koliko god je bio tvrdoglav, posle 10. pošasti, kada je njegov prvenac bio pogubljen sa prvencima svih Egipćana, on je popustio i pustio Izrael. Dođete u Otkrivenje 11. glave i kaže tamo, i nezdabošci se prognajuše, i dođe gnev tvoj, i vreme mrtvima da se sudi, i da se da plata slugama tvojima prorocima, i da se pogube oni koji zemlju pogubiše. I tekst kaže, neverovatnu reč, i ne pokajaše se od lik dela svojih, od čaranja svojih, od vraćanja svojih, od klanjanja idolima zlatnim, srebrnim, kamenim, ne pokajaše se za nijedno delo svoje. Egipat, koliko god je bio ponosan, pokajao se. Sve, Babilon ili moderni Rim u kojem mi živimo, on se nikada neće pokajati. Zato stvaranje Božje i blagoslov Božji koji je došao kroz 6 dana stvaranja mora biti poništen da bi ovaj svet mogao da spozna da Bog nebeski vlada. I neka nas Gospod blagoslovi da budemo na strani svemogućeg silnog Tvorca, jer on je garancija večnog života i budućnosti koja dolazi. Amin.